su izabrani su sve normalni ljudi, ljudi koji žele da dobro izvijestuju, ljudi koji su za sport, za futbol i časni, odlični ljudi. Ja ne kažem da je prethodno nije bilo tako, bilo je tako, ali slovo je spalo na Boru i na Dejana. Zahvaljujem se što je jedinstvo ostalo, znači tu gdje i sad. Treba na ovoj našoj skupštini da imenujemo i nadzorni odbor. To je nekako došlo zadnji čas, stvarno smo previdjeli to, ali je bilo puno previdjenja da će da bude u upravi ovaj, onaj, jer smo pazili da to budu odabrani ljudi koji će stvarno nešto da učine za jedinstvo. Ja bih zamolio sad sve prisutne članove ovdje da nam daju, znači skupština nas ovlasti da mi koliko sutra zakažemo jedan sastanak i preuzmemo odgovornost kao uprava da imenuje tri člana nadzornog odbora. Pa ako se slažete, pokažite to glasanje. Osnovni cilj je da klub naš dovedemo na malo više nivou, kako organizacijalno, tako i finansijski. Biće dosta problema, bit će svega i svačega, ali na kraju će sve da se isplati. Ja sam siguran u to. Imamo dosta prijatelja, imamo ljudi koji će to malo drugačije sada da razumiju i da pokažu dobru volju prema klubu da pomogu. Razgovarao sam i pre ovog sastanka sa nekim prijateljima, podržavaju priču i želje da se klub vrati na ono vreme, recimo 79. godine sam ja igrao kao mladi igrač u jedinstvu i to mi je bio nekakva otkušna stepenica da posle krenem u radnički. Ali tad je bila organizacija stvarno izuzetna, na čelu sa Ćosom, Nikolinim ocem, s Kovaljom i Lo. Tu je bio Zoki, tu je bio Lika i da ne pričam, živjeli smo, igrali smo svi za jedan i jedan za sve. Pored ove, kako se kaže, ovog što sam rekao, da se napravi organizacijalno i finansijski dobra podloga, želim da napravimo nekakvu priču sa našim radničkim i da to bude, da napravimo tim koji će da bude materijal drugi tim radničkog. Imamo dobre kontakte sa radničkim, ljudi su za to, ali treba i mi da pokažemo nešto, da se uzbiljimo, da igrači mnogo više daju nego što su dali, jer vidim potencijal je ogromno kod njih, i da sebe vide sutra u radničkom, a možda i u nekim većim klubovima da se odigraju, da igraju. Pare idu sa igrama, pare ne možemo da tražimo u zoni nekakve velike pare da se bogatimo. Ali samo jednim vrednim radom, znači trenizima i kvalitetnom igrom, se vi sami preporučujete da odite u neki veći klub. Ove sezone se Liga igra kao i do sada što se igra. Ali, navodno, sljedeće sezone treba da se prave dve lige, niške zone, znači sever i jug. Ako do toga dođe, za sada je to priča, ali da će da bude ili neće, to još ne znamo, ali mi moramo da se spremamo i za to. Ako dođe do formiranja zone jug, naš cilj je da upadnemo u tu ekipu, znači u tu zonu. Ali ako ne upadnemo i to nema da bude nikakav neuspeh, s obzirom da su pet okruga u toj zoni će da budu, ako su 16 ekipe, pet okruga, ima puno okruga koji su mnogo jači od nas, svi će da traže svoje mesto. I za sada je samo priča, da li će čelnici regiona Istočne Srbije da donesu tu odluku ili ne,
to je pitanje vremena.